pozdrav dragi moji, evo nalazimo se na novoj lokaciji. Kao što vidite iza mene, u pitanju je Srebrno jezero. Zaista nam služi lepo vreme. Evo došli smo malo da prošetamo, da vidimo šta ovdje ima novo. Ono što vidimo to je da se izuzetnom brzinom sve gradi. Znači napreduje. Kad smo bili pre par godina ovo nije ni pola ovako izgledalo, znači zaista sad gradnje u toku, nešto slično kao na Zlatiboru što se radi, ali ne mari, zaista je lepo, sve je sređeno, još uvijek nije sve spremno za sezonu, mada vidimo da su suncobrani već na plaži, tako da uživancija će ovdje da bude na leto. Eto, mi ćemo malo u ovom videu da vam pokažemo kako sada izgleda Srebrno jezero i da vam preporučimo da dođete na neki vikend ili može i na više dana, čisto da provedete ovdje i da uživate u ovoj lepoti. Eto, toliko za sada od nas, vidimo se kasnije. Srebrno jezero je veštačko jezero na desnoj obali Dunava i predstavlja njen nekadašnji rečni lukavac koji je danas zatvoren dvema branama. Nalazi se na području Braničevskog okruga u istočnoj Srbiji na 2 km od Velikog Gradišta. Prosečna širina jezera je 300 metara, prosečna dužina oko 14 km, a ukupna površina oko 4 km². Srebrno jezero predstavlja jednu od najpopularnijih turističkih destinacija u Srbiji. Ubrzan razvoj turističke ponude uticao je da ovaj prostor razvije mnogobrojne sadržaje i atrakcije, koje uspevaju da odgovore na zahteve turista, različitih želja i mogućnosti. Srebrno jezero nudi uređene plaže i brižljivo održavanu vodenu površinu za kupanje, te brojne kafiće u njihovoj blizini, sadržaje za decu i odlične smeštajne jedinice. Samo jezero krasi šljunkovita plaža i izuzetno čista voda. Predstavlja i raj za pecaroše jer je bogato ribom, uključujući amura, šarana, soma, štuke, smuđa i ostalih slatkovodnih riba. Evo, zbog ovoga je Srebrno jezero zaista Srebrno jezero. Evo vidite koliko lepo izgleda na suncu. Ovdje se nalazi jedan od najvećih autokampova u Srbiji. Na ovom mestu možete da provedete i veći broj dana. Ako vam dosadi kupanje, tu su razne turističke atrakcije u okolini Srebrnog jezera, a moguće je i krstarenje rekom Dunav. Tokom leta ovdje se održavaju sportske i druge manifestacije, tako da je veoma bogat program tokom celog leta. Cene privatnog smeštaja se kreću od 20 evra pa naviše, postoji i hotelski smeštaj, a postoji i akvapark. Velika je ponuda kafića i restorana, a mogli bi reći da su cene umerene.
dragi moji, seli smo malo da se odmorimo, posle šetnje, da se popije kafica. Našli smo hladovinu, mada sunce nije sad toliko jako, pošto već skoro pa će da zađe, ali uživali smo, šetali smo, Srebrno jezero je zaista prelepo uređeno. Naravno, još je rano za kupanje, mada smo vidjeli da ima i takvih pojedinaca koji su se sad kupali, iako još nije ni početak maja, ali uskoro će biti i kupanje. Mogu vam reći da, osim što sam rekao da je ovde sve lepo, mogu vam reći da kao da smo na moru, znači nema razlike, ko ne bude hteo ove godine u Grčku ili u Crnu Goru ili na more, može i ovde, šta fali? Ništa, apartmana ima, izgrađeno je, znači koliko hoćete možda birate. Nekad je ovde bio problem naći smeštaj u sezoni, sada smeštaj ima koliko hoćete, tako da ko neće na more, evo može da dođe na Srebrno jezero i da ovde uživa celo leto. Eto, toliko od nas sa ove lokacije. Puno vas pozdravljamo i uživajte u videu. Pozdrav! A da li ste negde videli lepše uređena dvorišta nego ovde, na Srebrnom jezeru? Mi nismo. Zalasti sunca na Srebrnom jezeru su zaista fantastični. Hvala vam što ste gledali naš video, ukoliko vam se svideo ostavite like, a očekujemo i vaše komentare. Puno pozdrava, želim vam vaša Luks putovanja.